Što se tiče aktivnosti Muzeja Podnišavlje za Pirotsko kulturno leto, Muzej Podnišavlje zvanično ne učestvuje u programu Pirotsko kulturno leto, ali će biti u programu nekih drugih organizacija. I tu se ovog leta održati Sedenča, jedna tradicionalna manifestacija. Onda 12. augusta će biti kao dan mladih. Biće održan koncert mladih u organizaciji Udruženja GEA i nadamo se da ćemo na to isto već održati promociju knjige o arheologiji našeg saradnika iz Negotina. Što se tiče našeg programa, iako ovo nije večeras u zvaničnom programu Pirotskog kulturnog leta, mi smo ovu promociju knjige pre nekoliko meseca dogovorili. Albanci u severnom delu Makedonije, severozapadnom delu Makedonije. I računamo da ćemo do 14. ili 15. jula imati prilike da otvorimo jednu našu izložbu.